Još bi se brže rešavali stari sporovi da nisu manjak ljudi i zabrana zapošljavanja usporili pravosuđe. Ali, kažu, napretka ima, a najvidljivije je po smanjenju broja starih predmeta. Da se broj starih predmeta smanjio za preko milion, što je svakako jedna merljiva kategorija i jedna od činjenica sa kojom možemo da budemo ponosni. Uvedena je medijacija kojom uz sporazum o priznavanju krivice i oportunitet, kada okrivljeni plati i odloži krivično gonjenje, mesečno se izbegne oko 2000 suđenja. Gomilanje starih predmeta zaustavilo je i uvođenje javnih izvršitelja i beležnika, ali ne samo to. Angažovanje suda niko ne pomeni. Ja mislim da ne bi bili takvi rezultati, da ne bi bilo sudija i zaposlenih u sudstvu. To je treba neki put reći nešto pozitivno za to sudstvo. Sudijama se pripisuju zasluge i za uspeh Pravosudne akademije. Prvi smo u Evropi po broju sudija Vrhovnog suda koji su i predavači. Svima im cilj ostaje veća nezavisnost. Usvajanjem predloga ustavnih amandmana i pozitivnog mišljenja Venecijanske komisije koja je rekla da je u potpunosti da su usklađeni sa standardima Venecijanske komisije, znači mi smo ključne stvari ostvarili iz strategije reforme pravosuđa. Sudije će možda menjati komisiju, ali kažu pri reformama pravosuđa ostaju, a njegova lična karta sada je akcioni plan za poglavlje 23.